zu meinem Video. Das Anna, Nai, Andrea. Wir meinen Pjesmi, seit mir слушать die Reaktion, das habe ich 20 Minuten sind mir anzuschauen. Das ist Kissing. Aber der Train. Was ein Mutter ist, ja. Das ist ein Sprung. Niko ne treba da izgleda ko mangu, bojeva tvoja smeta ko tim. Zavije za nas je da uklonimo mangu, da pokažemo ko smo pravi mi. Ostavite gre, zaboravi na sve, mnogo lekše dišem kada nisam pored nje. Ima nas nastavljeno. Svi su svezani, postali ko, ova je igra, ova je igra zlo. Znam da je tačno što mi se ne desi. Niko ne treba da izgleda ko mangu, znam da to nisi ti. Sedimo sami na samom kraju, ajde da postanemo tim. Ostavite gre, zaboravi na sve, mnogo lekše dišem kada nisam pored nje. Baby, bolje je, zvuči se kao pre, što bih htela da se toga odrekneš. Oh, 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 treba mi kise onih da bi disala. Lop, treba ti padjeni. Naše navike uvijek sam brisala. Ajde, ne stani odlazi kod. Odmah dima, zašto mi ne prije. Svi su svezani, postali ko, ova igra, ova je igra zlo. Ajde, nestani, odlazi ko, odmah dima, zašto mi ne prije to. Svi su svezani, postali ko, ova igra, ova je igra zlo. Dobro, svi su štabila pjesma u bilo. Ajmo da se subscribe-ira. Pjesma da odmane, tu u 100 sekundi. Ćao, vidim da da subscribe-ira. Znači da je bilo eto kraj. Da like će subscribe odmah, znači neću kasiti. Žuri na trening, da si mi mogu da stignem, omatim se kanam za nekom. Sam ćao.